ide Ubica, braće Kokan u Areni. Nisam pojeti. Jori, 110 kila teži. 120. Hvala, hvala Marine. Ovo je onaj najlošiji što ga dobro. Ovo je onaj najlošije gola i što. Evo ide Afrika, Ozgor ide. Ide, ide. Ko je? Biće to je penal. Ide Marin Kokan, legenda Dicma. 25.9. ponovo prave Koride. Kumovi i Kokani. Eto, tamo.